Dobrodošli, na kanalu ste Lako je kuvati. Red Velvet torta. Red Velvet u prevodu crveni somot najbolje opisuje mekane, sočne, nežne, crvene kore koje se odlično slažu sa filom od krem sira. Pogledajte koliko je lako pripremiti ovu popularnu tortu. Prvo pripremam biskvite pošto je potrebno da se oni ohlade. 380 g oštrog brašna za kolače, jedna kašika kakao praha oko 7 g, veći prstohvat sitne soli oko pola kašičice. Potrebno je prosejati i pomešati ove sastojke. 140 g maslaca sobne temperature i 360 g šećera, umutit ću mikserom. Zatim dodajem jedno po jedno 3 jajeta. Odjednom pripremam smesu za 2 biskvita za kalup prečnika 28 cm. Ukoliko vam treba manja torta, srazmerno smanjite sastojke. Pomalo dodajem 280 ml ulja. Važno je da svi sastojci za biskvit budu sobne temperature. Nakon dodavanja ulja, smesa treba da izgleda ovako. 290 ml jogurta sobne temperature postepeno dodajem u smesu. 3 kašičice ekstrakta vanile. U suve sastojke dodajem i kesicu od 3 g boje za kolače i prosejaću zajedno sa ostalim sastojcima. Zatim suve sastojke dodajem u smesu. Ujednačit ću da proverim kakva je boja. Da bi kora bila mekana i vazdušasta, jednu kašičicu punu oko 6 g sode bikarbone mešam sa jednom kašikom alkoholnog sirćeta i kada zapeni, odnosno desi se hemijska reakcija, dodajem u smesu. Dodajem tubicu od 10 g kvalitetne gel boje za kolače. Koristite one boje koje su vam pri ruci. Možete koristiti i 2 kesice boje u prahu za kolače ili kombinovati kao ja boju u prahu sa gel bojom ili sa tečnom bojom. Sada je potrebno samo dobro pomešati ove sastojke da se boja ujednači. Izmerila sam tačno polovinu smese i sipam u kalup dimenzija 28 cm. Odozdo sam stavila papir za pečenje, a sa strane premazala uljem i posula sam malo brašna. Pekla sam tačno 28 minuta u rerni zagrejanoj na 180 stepeni do suve čačkalice. Ponavljam postupak i sa drugom polovinom smese. Ukoliko imate 2 kalupa, možete da pečete odjednom. Sada je potrebno ostaviti kore da se potpuno ohlade. Za fil 700 g ovog, moja kravica krem sira za kolače, ili mascarpone, ili ela sira, dakle neutralnog krem sira. Krem sir mutim sa 3 kašičice ekstrakta vanile, 240 g šećera u prahu, prosejat ću, pošto ova ima grudvice, i kratko mutim mikserom. U drugoj činiji umutit ću 500 ml rashlađene slatke pavlake. Možete smanjiti količinu slatke pavlake, ali pošto volim ovaj fil, ja sam pripremila malo veću količinu. Zatim, bez upotrebe miksera, pomalo umućene slatke pavlake dodajem u umućeni sir i mešam kašikom. Kada su se biskviti potpuno ohladili, ukoliko želite, možete ih ohladiti i u frižideru. Ako želite da kore budu ravne, odsečite ovako vrh koji možete izmrviti i iskoristiti za dekoraciju. Preko prvog biskvita nanosim
nešto malo više od trećine fela i poravnat ću. Dodajem drugu koru i ostatkom fela premazat ću odozgo i sa strane. Mrvice biskvita iskoristit ću za dekoraciju torte. Ostavite nekoliko sati u frižideru da se rashladi, a potom poslužite. Vidite koliko se jednostavno i lako priprema Red Velvet torta. Odlična je za rođendane, za recimo dan zaljubljenih ili za neke druge proslave. Ova torta ne samo da je dekorativna, nego je i izuzetno ukusna. Ona je u isto vreme osvežavajuća, mekana, sa blagim ukusom kakaa i vanile. Pošto volim ovaj cheesecake fill, pripremila sam je sa više fila, a vi možete smanjiti količinu, odnosno sastojke za fill, za 1/3. Pratite korake iz videa i nećete pogrešiti. Pogledajte i druge recepte sa kanala, prijatno!